Jao. Dobro jutro još jednom. Ja sam Jelena Dimitrijević, sa mnom je kolega Ivan Ivanov. Ja ću se istaći. Koji se naspavao, dakle, od nekih... Evo, pričamo o bogojavljenju. Da li smo poželjeli želju? Ja kažem koleginici da sinoć nisam mogao jer sam već uveliko spavao. E, ja sam... Spremao se za jutarnji program. Ja sam se probudila. I poželjela želju i, kako kažu, tada se nebo otvara, jel? I otvorilo se nebo. Jel bila jedna želja ili više? Zato što ja verujem u čuda. Joj, bilo je više želja, što? Znači, nisi skromna. Evo sad. To nek drugi sude, nemoj ti, molim te. Nastavljamo. Dobro, možete da poželite i dalje želju. Želite nešto dobro i lepo i ostvarit će se. I težite, naravno, ka tome neka je prvo zdravlje. Ljubav i sreća, a za ostalo ćemo se već nekako snaći. Snaći ćemo se svakako. Sa nama ovoga jutra Boban Trifunović, etnolog i književnik. On će nam malo objasniti na samom početku šta je zapravo ovaj veliki hrišćanski praznik Bogojavljenje. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Bogojavljenje je jedan od većih hrišćanskih praznika i ono se obeležava dan nakon proslave u istočnim crkvama, krštenje Isusovog koje je obavio Jovan Krstitelj u reci Jordan. Isusa je porinuo u vodu tri puta, nakon toga su se nebesa otvorila, ukazao se Bog i obznanio da je Isus njegov sin. Tada je Sveti Duh prema Novom Zavetu sišao u vidu goluba, sleteo na Isusovo rame i to je predstavljalo simboličan početak njegove misije i poziva da propoveda dalje. U tom trenutku Isus ima 30 godina. Otprilike. Do tada je bio, kao što je poznato, drvodelja, da li je živeo u Nazaretu ili je bio Nazaren, to je već diskutabilno ako se tumače Sveti spisi, ali suština je da znamo da je prema Svetim spisima tada počela njegova misija. To je simbolični početak. Bukvalno je dobio blagoslov, da tako kažemo. Ono što je važno na Bogojavljenje prema narodnoj religiji, pošto mi crkvena perspektiva nije toliko bliska, jeste da u gluvo doba u oči Bogojavljenja se otvaraju nebesa i Bog se ukazuje prema narodnom verovanju u svojoj veličini. Tada voda u rekama prestaje da teče, pretvara se u vino, čak i vodenice prestaju da rade, što je zapravo simbolični odraz toga da je ceo kosmos utonuo u tišinu. Znači sve stane. Tako je, apsolutno sve stane, ukazuje se Bog i narod koji treba da ga sačeka, ima pravo da poželi jednu želju, jer Bog očigledno narodnoj religiji ne voli neskromno. Nije zlatna ribica, nema tri, nego ima jedna. Dakle, svi koji su poželili zajedno sa mnom više od dve želje, izgleda se neće ispuniti. Ta jedna je bitna. Jedna je bitna. Dobro, evo baš kao što si rekao, kupanje u reci za zdravlje, da se nadovežem na tvoju poslednju rečenice, zarad boljeg zdravlja u reci se ritualno izodilo kupanje pred samo svanuće na Bogojavljenje. Ovaj ritual mogli su da izode isključivo zdravi ljudi. Prokomentarisat ćeš to, a i naravno ono što jeste važno kada je u pitanju Srbije jeste plivanje za časni krst. Apsolutno. Pre svega toga treba i reći da je međunarodnim običajima veoma važan izlazak po vodu. Sam izlazak po vodu i njeno unošenje kasnije u dom je naročito važno i to su najčešće obavljale žene ili mlade devojke iz svakog domaćinstva. Odlazile su tako duboko u noć po vodu, bacale su zrnevlje u vodu i kao što sam nagovestio, uvek je magijski karakter taj razmena u narodnoj religiji. Kako je zrnevlje? To je žito, jel? Da, zrnevlje od svake vrste žitarice i govorile su kako ja bacam ovo zrnevlje u vodu tako da se vrati našim usevima. Dakle, uvek je u narodnoj religiji prisutan taj žrtveni karakter da ja dam nešto da bi mi se vratilo. Voda je imala veliki magijski značaj za ovaj praznik. Naravno, to se nasledilo preko starijih religija, pa je ušlo i u hrišćanstvo. Poprimilo je religijski karakter, a potisnut je magijski. Voda se osvećivala, ali isključivo tekuća voda u potocima, izvorima, rekama. To je bogojavljenska vodica. Tako je. Ne, uopšte voda se osveti, voda postane sveto mesto. Inače, voda... gotovo u svakoj svetskoj religiji, magijski provodnik. Vi ako nekoga polijete vodom, vi mu nešto uradite. Znate da u narodnoj religiji, ili ajde da kažem u crna magija, kako je danas zovu, kad nekoga polijete vodom kojom je opran pokojnik, opet to je ta simbolika. Dođi, Ivane, molim te da polijem ovom vodom. Nemojte, molim vas, pokojnicima, neću vam nikakva posla. Šalim se. Molim vas sad na tu priču, samo da kažem ono što žene rade, majke, često kada ispraćaju svoju decu na put, pa ona baci onako lepo lavorče ili čašu. Šta li to znači? Ide kao voda, jel? Apsolutno. Da teče.
Tako je, uvek je da lako. Tako je, uvek je prisutan, kažem, taj magijski karakter, tako i kupanje u toj vodi. Ako je prethodno sveštenik blagosilja, osvešta, očita bajalicu nad njom, ona postaje sveta, nije više profana, ali samo na taj dan. I onda kupanje u njoj samim tim simboliše upućivanje u sveto, ulazak u sveto. Ulaskom u sveto mi zapravo ulazimo u nešto što je nama strano, jer smo mi obična bića koja nisu svakodnevno u kontaktu sa svetim ili svetim mestima. I samim tim imamo priliku da se izlečimo, da se osveštamo, da sa sebe sklonimo uglavnom sve zle uticaje kojih ima toliko u narodnoj religiji da je to fantastično. Ima više tih? Ne, apsolutno ne. Kako se štitite? Šta... Na koji način? Time što ne verujem. Pa time što ne verujem. Ali to je opet verovanje. Ako se štitite time što ne verujete, znači da ipak nešto ima. Pa ne, ako poričete uopšte postojanje svega toga i ne mislite o tome, niste u tim sferama. Ali recimo, veoma je zanimljivo kada se ljudi upletu u taj koloplet misli. Da sami sebe. Tako je, magijskih misli. Ako vas je neko popreko pogledao, urekao me, moram da se pomerim s mesta, crveni končić, put tvoj i slično, so preko ramena, tako je, sve i svašta. To je veoma zanimljivo zapravo. Ono što je važno za bogojavljenje je i to proricanje koje se obavlja naročito na ovaj praznik. Zašto proricanje? Kao i za svaki narodni praznik, to jest religijski praznik u narodnoj religiji, ljudi nastoje da na osnovu tog jednog dana proreknu kako će biti sledeće godine. Otuda i ono bacanje zrnevlja u vodu. Da bude tako i našim njivama, naravno u toku godine. To je prećutni deo. Šta danas ljudi da rade na ovaj dan? Onda konkretno, za zdravlje, sreću, mir u porodici. Uzima se vodu. Da se osjećaju dobro, pre svega. Onda, ako su vernici, da dođu do vode ili uopšte da dođu do te osveštane vode. Ako nisu bili sami u stanju da je pokupe iz neke reke ili bunara, tako dalje. I u tom kontekstu, jednostavno, važno je da poštuju praznike ako su vernici, da ih tako nazovem. Evo, pridružio nam se još jedan gost. Sviđa pojačanje. Stevan Jovanović, teolog. Dobro jutro i dobrodošli. Malo ste zakasnili. Pretpostavljam da ste radili neke rituale ili običaje. Niste plivali? Nisam. Jutros nisam. Meni hladno. Ali jeste radnje? Jel jeste nekad učestvovali u ritualu plivanja za krst? Za časnik. Pa znate šta, svako od nas koji krste na neki način jeste. Je to uradio jednom. S obzirom da to jeste negde simbolika. To je zapravo jedna predivna simbolika. Krštenje se nekada dešavalo, sad ne znam da li pričano o tome, ali krštenje se nekada dešavalo u velikim rekama. Najverovatnije je krenulo u Aleksandriju, u Egiptu, u Nilu, gde je postala tradicija poštovanja samog Nila. Međutim, u Palestini, odnosno u Izraelu, bila su masovna krštenja vezana za Jordan. Kod nas je to ovde za neku veliku drugu reku. Međutim, interesantno je kakva je to simbolika. Dakle, krštenje samo po sebi nije završena priča, nego svako od nas ko se krsti teži ka tome da u svom životu uspe da ponese krst za drugog. Pazite koliko je to snažna simbolika. Hristos kaže na jednom mestu, ko hoće za mnom da ide, neka bude spreman da ponese stradanje svoje, krst svoje za one koje voli. Tako da je simbolika zaista fantastična. Dakle, nije krštenje samo po sebi cilj, nego doći do onog krsta koji treba da ponesemo za one koje volimo. Da li je istina da kada smo religiozni i veliki hrišćani, veći deo provedemo, što se kaže, noseći taj krst kroz neku patnju? Pa znate kako, neko voljno, neko nevoljno, patnja ne mora da bude uvek prisutna, ali jedno odricanje, jedna, da kažem, civilizovana skeza, gde vi imate odricanje zbog svoje dece, odricanje zbog svoje supruge, svog supruga, dakle, to je nešto što... Ako tako shvatimo krst, odnosno stradanje, onda to ne mora da bude non-stop neka patnja. To je prosto jedno odricanje koje ima jedan džentlmenski princip da interese drugih ljudi stavimo ispred svojih. Sjajno. To je tako sjajna ideja za ovo doba gde više niko nije spreman ni za što da se odrekne zbog nekog drugog, pa čak ni u braku, pa čak ni u prijateljstvu i kod kolega. Kako da se vratimo na taj neki normalan put? Ajde, kažemo i hrišćanstva. A pričat ćemo o tome malo kasnije. Baš zašto se porodice sve više i više... Nije ovo vezano za porodicu, ovo je vezano i za prijatelje. Za toku ili civilizaciju uopšte. Tako je. Kako smo došli do toga? Ono što je relevantno za ljude kao vrstu je potraga za smislom.
Hrišćanstvo je samo jedan od puteva za tim smislom, isto kao i bilo koja svetska religija. Mi smo na sjajnom putu bez pisma. Tako je, apsolutno. Na zvezdanom putu. Da, apsolutno. Ako zamenimo uopšte bilo kakvu ideologiju ili uopšte religiju, metafiziku, naukom, šta ljudima ostaje? To je ono pravo pitanje. Da li se može biti čovek i bez religije ili bez ideologije ili bilo čega? Da li možete biti ispražnji od svega toga i opet biti civilizacijski prihvatljivi? Aha. A evo šta, Stevane, vi kažete na ovo Bobanovo izlježenje? Slažem se da, ali pazite, sa druge strane, ja se slažem da je neophodno da čovek gaji i svoj emocionalni aspekt. To nema spora. I on to gaji, vaspitava i kultiviše kroz religioznost. Tu nema spora. Međutim, sa druge strane, ja bih prosto želeo da kažem da je nama nauka najveća saveznica. Svakom čoveku koji je civilizovan, koji je obrazovan, nauka treba da bude ona baza. Ono što je nauka napravila kao razliku u odnosu na vremena koje su prethodila naučnoj revoluciji, jeste što je omogućila da mi oko nekih stvari u kojih se ne slažemo, sad konačno imamo jedno uporište koje nam omogućuje da argumentovano mislimo, da argumentovano tvrdimo. Drugim rečima, ona je napravila revoluciju metodologijom. Dakle, istine ili naša shvatanja, kakvi smo, šta smo, gde smo, kud idemo, koji je smisao, više se ne izgrađuje od ozgo nadole, nego obrnutim principom od ozgo nadole. Dakle, da pustimo da nam sama priroda o sebi kaže šta on ima da kaže. Jer naša sposobnost učitavanja, kada posmetramo stvari oko sebe, je bezgranična, pošto smo veoma maštoviti. Dakle, neophodno je da imamo jedan kritički pristup i samo religioznosti, jer to je najbolji način da se svi kvazi religiozni elementi koji su prisutni u svakoj religiji, da se prevaziđu. E sad, ono što je najvažnije i kad pričamo o religiji i kad ne pričamo, da se čovjek okrene sam sebi, jel? I da upozna prvo sebe, jel? Kako da ne, kako da ne. Pa to je ono čudo stari. Da bi mogo i da ima tog Boga u sebi ili ti tu ljubav, kako god to neko gledao. Ali to zavisi sve od svetskih religija. Recimo, ako biste otišli na istok, kada biste im rekli, ja sam pokušao da spoznam sebe, ne bi vas shvatili. Zato što veruju da je to sobstvo, jastvo, neprekidno prolazno. I samim tim ne možete ga spoznati jer nikada niste isti. Ali što je i normalno, jel? Pa znate šta, to je sada stvar oko koje bismo mogli da lepo diskutujemo. Mislim da bi to bilo vrlo interesantno. Sa jedne strane, činjenica je da vi svakim svojim svakodnevnim iskustvom stičete, pazite, naše iskustva konstituišu naše ja. Ako su nam iskustva prolazna, onda sa stanovišta istočnih religija i samo čovekovo ja je jedna prolazna kategorija. Sa druge strane, ako pogledate tradiciju, da kažem, sad u odnosu na zapadnu Evropu, to je istočna misao, ali sad to je, da kažem, naša hrišćanska pravoslavna istočna misao, imate jedan potpuno drugačiji princip. Sa jedne strane se primećuje da postoje u čoveku aspekti koji se menjaju na nivou svakodnevice. Međutim, kasnije se to razvija kroz vrlo interesantnu misao zapadne filosofije, vrhuni filosofije Emanuela Kanta, sad mnogo gledalci time negnjevim, ali postoje se pitanje ukoliko se ja svakodnevno menjam u jednom radikalnom smislu, kako je onda moguće da ja sebe shvatam kao ja i juče i danas i sutra i pre 20 godina i za 20 godina? Drugim rečima, pretpostavlja se da postoji jedan element, ne u nekom prostornom smislu, u jednom kognitivnom, saznanom smislu, koji istrajava uprko svim tim promenama i koji čini da naše iskustvo uvek shvatimo kao naša, kao moja posebna. I tu mi možemo da se dosta sporimo sa, da kažem, dalekoistočnim učenjima. Apsolutno. E sad da se vratimo na temu, pošto naša država i jeste okrenuta pravoslavlju, kada je u pitanju bogojavljanje, šta bi trebalo da se radi na ovaj dan? Dosta se tu etnologija i teologija sudara, jel? Pa i podudara. Pa nije u suštini, mi se bavimo narodnom perspektivom. Kako to narod vidi, kako je to nasleđeno iz nekih starih tradicija, nedovršena hristijanizacija i tako dalje, dok crkva, eto, kolega može da kaže, ima svoje učenje. Upravo to, koja je razlika između jednog i drugog pogleda? Šta bi trebalo? Ipak narod nas gleda i vole kada ih mi ohrabrimo, jel? I damo neke savete. Znate kako, ja često me pitaju, budući da sam veroučitelj, da mi je to otprilike šta bi trebalo i onda postoji pokušaj da se nekako unifikuju obredi ili, da kažem, ponašanje u nekom... Ali lično smatram da, lično, to je sad moj stav, ne kažem da je to stav Srpske pravoslavne crkve, to je moj stav kao pravoslavnog teologa, da to bogatstvo običaja ne treba suzbijati nekom unifikaciju, zato što ono svedoče u jednoj raskoši. I hoću još jednu stvar da kažem. Hrišćanstvo je imalo i ima i dan danas
zaista izuzetan interkulturalni potencijal. Šta to zapravo znači? Ono može da se prilagodi svim običajima svake kulture. To je nešto što je zaista, da kažem, za misiju crkve neverovatan potencijal. Drugim rečima, sve ono što je u skladu sa dobrotom i na šta ljubav kao vrhunac može da se nakalemi, predstavlja dobar materijal za misiju pravoslavne crkve. Dakle, vi ćete primetiti da pravoslavna crkva, bar na ovim našim prostorima, nije, ja bih čak rekao ovako, nikada do kraja ni pokušavala da u potpunosti suzbije određene obrede, nego je pokušavala da im da jedan nov smisao. Evo da vam dam prost primjer. Nedavno je bio Božić. U Rimu su hrišćani, bilo ih je mnogo. Međutim, ljudi su odrastali u određenim kulturnim obrascima u kojima su slavili nepobedivo sunce. Solem Invictus. Dakle, to je bio praznik koji se praznuo 25. decembra. Kada sunce na horizontu ponovo počne da ide ka svom zenitu, odnosno prosto dani postaju duži. Duži, da. E sad, budući da je bilo hrišćana koji su i dalje po obrascu, pazite, prosto oni su u tome odrasli, navikli da slave taj praznik, onda je crkva rešila, vrlo mudri ljudi u Rimu su rešili, ne treba uopšte suzbijati praznik. On je prisutan u kulturi, on raduje, on omogućuje da se ljudi okupljaju. Hajde samo da im objasnimo da ne treba da se slavi sunce kao nebesko telo, sunce kao božanstvo, nego da se slavi ono Hristovo učenje koje nas postiče na međusobnu solidarnost, na ljubav, na razumevanje i da to proglasimo suncem pravde. Tako reći, bili su praktični. Drugim rečima. Drugim rečima. Stari praznik pretvoren. Upravo to. Upravo to. I onda imate pesmu, recimo, danas na ovoj bogosluženju za Božić, gdje se peva da je Hristos sunce pravde. Da, sunce ureduje, ali mi sad sunce koristimo kao metaforu. To više nije slavljenje sunca kao zvezde, nego je slavljenje određenog učenja koje nam omogućuje da su mnogo veće i mnogo bolje i mnogo iskrenio i meri povešeno. Kako deca sve ovo shvataju? Vi ste profesor u Petoj Beogradskoj gimnaziji. Veoma lepo. Mogu reći veoma lepo i ono što je jako važno... Zašto? Jer vi pričate na jednostavan način i propagirate to što ste malo pre rekli. Ljubav, jedinstvo, mir. Tako je. Kroz religiju. Ali tu je ovo još jedna stvar. Ja sam radio i u osnovnoj školi, radim sada i u gimnaziji. Naprosto, rad u gimnaziji se dosta razlika od rada u osnovnoj školi. U osnovnoj školi se to više fokusira na obred, na običaj, jer i u religioznosti čovjekove postoje faze razvoja. Dakle, mi polazimo od nečeg što je obredno, dolazimo do nečeg što bi Hegel rekao što je pojam. Jer vidite, ako se religioznost svede samo na obredne radnje i ako je svedemo samo na ritual, onda se... Onda nema veze sa duhovnošću, jel? Ima, ali onda je ona lokalna, na svetom mestu i periodična, u neko sveto vreme, pod nekog praznika. Ali ako je ona takva da mi poimamo, onda mi našim razumevanjem tu religioznost možemo da ponesemo i na posao, i u studio, i u park, i bilo gde. Evo šta piše dnevni list Srpski telegraf, ono što smo malo pre pominjali i vi ste sada došli pa možete da prokomentarišete. Hladna Sava nije omela krstodansko plivanje. Vitezovi plivali za časni krst. Malo pre nam je Boban, etnolog, objašnjavao zašto se pliva i inače značaj vode. Kako to gledamo sa vaše strane? Kako vi to gledate zapravo kao teolog? Pa, mislim da sam donekle i dao odgovor, dakle, da, voda je tu prisutna. Vidite, recimo, u Starom Zavetu voda je bila jedan od simbola očišćenja. I u Starom Zavetu postoji taj moment. Dakle, božanskom se ne može pristupiti ukoliko smo u nekom smislu, pre svega moralnom, isprljeni, ukoliko smo nečisti. I onda imamo potrebu, prosto čovjek sam osjeća potrebu da bi trebalo se očisti, ako pristupa nekoj svetini. I u Starom Zavetu je postojao taj obred, da kažem, to obredno kupanje, čišćenje. To znači da svako jutro kad se umivamo, mi na neki način čistimo. Vidite, mi sad nemamo taj odnos prema čišćenju, ali treba da znamo da je nekada čoveku svaka radnja koja bi danas bila profana, za njega imala nekakav dublji smisao. Bila je sveštena. Znači, kupanje nije bilo samo kupanje, nego imalo određen ritualni značaj. Zato je bilo i ređe. Tako je, tako je, tako je, tako je. Bilo je periodično i lokalno. Ne. Sad, šalim na ove strane. Ovo je sad jako važno. Kad recimo posmatramo delovanje Jovana Krstitelja u Novom Zavetu, sad, interesantno je koliko mi u prevodu njegovog nadimka Krstitelj
mašimo u ovoj značenju. Ja se ne bih volio da neke pravoslavne koje slave Svetog Jovana da ih nešto uredim, ali stvar je vrlo jednostavna. Naziv je Sveti Jovan očistitelj. Jeste, bukvalan prevod je vaptizo, glagol na grčkom znači očistiti. Imate na engleskom to be baptized. Yes. Oni su sačuvali, da kažem, koren, sam koren reči. Jer vidite, Jovan sigurno nije mogao da drži krst u ruci. Jer u to vreme krst nije značio... Nismo znali, tako je. Nije bio simbol pobede, bio simbol strašnje. Tako je kasnije. Dakle, Sveti Jovan očistitelj. Sad Jovan kaže sljedeću stvar. Dolaze ljudi i kažu, da li si ti Mesija? Sad, to je jedan dijalog. On kaže, vidite, ja vas čistim vodom, a za mnom dolazi onaj koji je veći od mene. On će vas čistiti duhom. Sad, o čemu je tu zapravo reč? Jovan govori, ja vam ukazujem na očišćenje na jedan spolješnji način. Prokupate se, ulozite u vodu. A za mnom dolazi oni koji će vam pomoći da očistite, kako je on govorio, upravo to, unutrašnji čovek, misli i emocije. Mnogo vam hvala na gostovanju. Nažalost, imamo teme za ceo dan. Imamo teme za ceo dan, ali evo nekako da se nadovežemo na ovo plivanje za časni krst. Kaže, svi plivaju zajedno i svi zajednički iznose krst, ne takmiče se međusobno. To simbolizuje zajedništvo, sabranost, poštovanje jednog drugog. Mada i tu pomalo mašimo, ali dobro, i to je opet uticaj naroda i nekih. Hajde da gledamo vedro na današnji dan, jer je vikend, Ivane, prati me. Ali moramo da imamo kritičku misle, tako? Da.